Ćao svima, to jest dobro jutro svima. LP je stargol ovde i nam se sve lepo spavali jer ja baš jesam. Znači, i za danas, kao što ste videli u naslovu, imamo biranje naslova ili kako... O bože, naslova. biranje pozadina... Znači, koju pozadinu mi vi izaberete i za koju bude imala najviše glasova, ta će biti. Pa da ne brbimo više, da počnemo. Ovo je, to sam nešto stavila da ne bude sad iza prazan video, znači, to sam stavila samo za početak. A sad biranje pozadina. Ne ova. Prva pozadina za danas jeste ova pozadina Smile. Ne oblika. I ovo su u stvari korice od sveski i ja sam njih, znači bacila sam listove koje mi nisu trebali za sveske, pa sam iskoristila ovo. U stvari, da, bacila sam listove koje su stajali, od koga je bila, zbunila sam se skroz, čekajte malo. Izvinjavam se, znači skroz smo se nešto malo zbunila. Ne znam šta mi je. Znači, bacila sam one listove koje mi nisu trebali i kao što vidite, korice sam upotrebila za nešto dobro, za nešto što može, što može biti kao pozadina, naprimjer. I da, ovo je prva pozadina. Ako vam se sviđa, napišite u komentare jedan, samo jedan. Ili bar jedan, ali bolje je samo jedan. Ako vam se sviđa ova. Prelazimo na sljedeću pozadinu. Sljedeća pozadina jeste ova Floreal pozadina, sad se tičemo. I ja nisam baš neki, tamo kako se zove bre, neki fan crne boje i roze, ali ova mi njena boja je plava, oh my god, lozim za plavom bojom, kao ova njena očima. I da, jednostavno, ova pozadina je također lepa. Da. Ako vam se sviđa ova pozadina, napišite u komentare 2. Ili, da, 2. Juhu! Da. Prelazimo na sljedeću pozadinu. Ok, ova sljedeća pozadina može biti i sa jedne i sa druge strane. Ok, sljedeća pozadina je ova Wings pozadina. Nisam baš opet neki fan Wingsa. Ali sviđa mi se ove cvjetiće ovdje. Da. Ja sam najveći fan Elsa. Sigurno je, znate svi, znate. Da. I ovo je također lepa pozadina. Znači, može biti ovako, a može biti i... Ajde bre. Znači, može biti ovako, može biti i može biti ovako. Znači, ja sam iz Wingsa, sam voljela najviše Floru i on mi je sreća. Ali opet, nije loš pozadina. Ako vam se sviđa... Ako vam se sviđa ova pozadina, napišite u komentare. Sljedeća, oh bože, sljedeća pozadina i meni koja se najviše sviđa i najslađa mi je, što bi ja volila ovo da meni pozadina, ova zebrica, oh my god, znači, ova zebrica mi je jedna od najomiljenih pozadina i znači toliko mi se sviđa i toliko, znači ja jednostavno obožavam životinje i zato mi se i najviše sviđa ova pozadina. Znači, da. Znači, mnogo je lepa i jednostavno moje omiljene životinje su konji i psi, ali, znači, mogu da se odlučim između konja i psa, zato vam kažem. Ovo, jednostavno, mnogo je preslatka pozadina, ne znam šta vi mislite, ali meni je ovo preslatka. Ako vam se ova pozadina sviđa, a ja, pošto mi se mnogo sviđa, napišite u komentare 4. Oh my god, mnogo je slatka! Poludila sam. Znači, napišite u komentare koja od ovih pozadina vam se najviše sviđa. Uuu.
Broj 1. Broj 2. Broj 3. I broj 4. I ovde su moje kornjače. I moja noga. Gde ste? Sad ću da izvodim jednu. Evo ih. Evo jedna kornjača tako. Čujete to kako je lupka? Ovaj se zove Leo. I moj prokleti prsti skloni se. Leo! Moram da ga vratim. Mislim, ne popiški. Ovo je tepih. A ovo se zove Mini. Mala Mini. Ma, mi, ma. I, ma, i, ma, mi, mi, mi. Moja bezogleda, što radi ovde? Oh my god. Dobro, poslije ću obraditi. Ovo je mala i žensko. Ona je muško, a ovo je žensko. Ali, pogledajte, ovo je mala. Koliko se razlikuju? To je normalno. Evo vidite koliko se razlikuju. Ovo je bukvalno mnogo manje. Moram da ih vratim. Imaju ovaj ogromni akvarijum ovde. Ajde uđite. Opa. Što je to koliki br... br... Pa da. Ja sam prešla... Ja sam ovde trebala za pozdravljena govorim, ali ja vam govorim za kornjače. To je normalno za mene. Pa da. Pišite u komentare ko vam se pozdravljena još sviđa i... Bye! Sad ću da ubacim tamo kod kornjače. Ćao!